tvar. Pa šta ti prozivaš onda i nju? Prozivaš i svoju nema veze. Ti uopšte ne znaš šta ja pričam s njom i da li ja njoj pričam bilo šta za tvoj. Pa nemoj da me prozivaš onda. Ne, ja prozivam 90% stola. Ne, ja prozivam 90% stola. Jer ne može niko da kaže, jao, on baca novce, manipulator, ovo oni kroz ozme. To nije uopšte lepo. A ti kažem, znači nijednom kad smo svađi, nisam vama dok ste vi ustali i pričali bilo šta dobacujete. A vidite kako dobacujete meni. Pa samo sam ti rekao što ga će ozvala. Pa nisam, dobro našao. Eto, ti, ja sam rekao, ti se našta prozvaj, to je to. Evo, sad ja vama da kažem, znači, ne možete šire. Menor može da završi ovaj, nije prvo. Bane! Znači, Bane! Neću da pričam, znači nije bilo pitanje za mene, ali već kada sam i prozvana i od strane Baneta i od strane vas dvoje, da se vama prvo obratim, znači zaista mi je i tebe slobu i tebe. A nama ne mogu da vas gledam ovdje, znači nam ne mogu da vas zamislim. Mi znači, mi smo prema vama bili ljudi. Moj obraz je, kako što misliš da je neka dečko može da toliko po svom mišljenju meni, devojčice spada. Ja nisam komentarisala tebe uopšte, a ja sam u tom trenutku rekla posta. Znači, evo ovako, Milan je bio tu, čuo je moj razgovor za njim, tako da ja sam rekla posta, Anđelo, neću to da slušam. Realnost je ta da si muvala dečka, a možda je mogao da te pojebe, da si se smuvala za njim te večeri. Jebe ga, imam bolji možda od slobe. Tako da, molim vas, nek sam ja najgora. Ja nemam sveta ženama nego s muškarcima. Okej, nek sam ja najgora. Vi ste pokazali kakvi ste ljudi. Tako je, Luna. Izdala si neko ko tebe nikada nije vode u kanaliju. Ti si kanal ložena u muškarca, devojko. Ti si takav čovjek. To je normalno da imate seksualnu odnosu, to je normalno. A vi ste u kanali ložena u muškarca, ko ima dete, vas dvoje. Pa Luna! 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 Pa Lu
Ali ja sam njoj rekla.